Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo u prolećni shopping i iskreno nemam pojma šta ćemo da kupimo, ali vreme je bilo da se malo obnovim sa prolećnim stvarima. Tako da, eto, mi se sada nalazimo ispred tržnog centra i javljam se kad uđem. I evo me, ljudi, ušla sam i moram da vam kažem da uopšte nije velika gužva za razliku od prethodnih puta kad sam bila ovde. Zato što si došla pre podne? Da, došla sam pre podne, tako da to je super zato što kada je gužva onda nekako svi gulju u mene dok snimam, pa ne mogu lepo da snimam i ovo mi baš odgovara trenutno. I evo me, sada ulazim u prvu prodavnicu da vidim šta sve ima od prolećnih stvari. Za početak gledam farmerke i ima stvarno mnogo stvari, veliki je izbor, tako da ne znam kako ću da se odlučim šta ću od stvari da kupim, jer je mnogo stvari prelepo. Ove majčice mi se mnogo sviđaju, nekako su baš elegantni i onako za proleće. Ja, kako je dobar ovaj ili... A ovaj duk mi se posebno sviđa, ova dva duksa su mi savršena, međutim, prošla je zima i mogla bih da ih nosim nekoliko puta i to je to, tako da sam mislila da je glupo da kupujem toliko debele zimske dukseve. Našla sam jedne farmerke koje mi se sviđaju, tako da sam odlučila da ih probam i sad ulazim u kabinu da vidimo kako mi stoje i evo ga, ovako mi stoje, meni su ok. Ja, ljudi, vidite kako su slatke ove maskice za telefon, ja inače ovo obožavam da gledam i najviše mi se sviđa ova sa cvetićima, nekako mi je baš slatka i zanimljiva. Kad se setim skrenče i trakica kad su bile popularne pre 2 godine, ja, bože, svi su ih nosili i ja sam ih nosila svaki dan, bukvalno svaku kombinaciju. Oni koji me prate duže vreme sigurno znaju da ja kad god uđem u prodavnicu moram da pogledam i nesesere i ovi su mi prelepi, ima sa Snoopijem, sa onim emojijima i tako dalje. Sada ulazimo malo u Bershku da vidimo šta tu ima od stvari. Inače, ovo je moja omiljena prodavnica i obožavam stvari. Ovdje sad gledam neke crop top majice, ima ove crne, plave. Ne znam, razmišljam se da li sad da ih kupim zato što nije ipak još uvek leto i ne znam da li će opet da bude kiša i tako to. Tako da nisam sigurna. Zatim, one patike su mi se mnogo svidele, kao i ove farmerke, baš su nekako zanimljive. Viđala sam ih i pre. Sada malo gledam ove Texas jakne i ova žuta mi je nekako interesantna, mogla bi da se napravi lepa kombinacija uz nju. Jo, ljudi, kad sam ja videla ovaj roze duks, meni je taj duks najlepši koji sam ja videla, međutim, nije zima više, tako da, nažalost, ne mogu da ga nosim, da ga kupim, nosila bih joj jedno 3 puta i onda odmah ide lepo vreme, pa ne mogu više da ga nosim. Ova crop top majica mi je isto privukla pažnju zbog ove crvene boje, nekako mi se baš sviđa ova boja. Sada sam uzela ovu crnu kožnu jaknu da je probam i da vidim kako mi stoji. Dvomila sam se između crne i bele jakne, međutim izabrala sam crnu i evo kako mi stoji, meni se mnogo sviđa ova jakna. I sad mislim da je polako vreme da izlazim iz Berške, jer sam ovdje već 2 sata, znači ja sam u stanju ceo dan da budem u jednoj prodavnici i da gledam stvari. Evo, sada sam naišla na ovu belu jaknu i idem nju da probam, jer ne znam, možda mi ona bolje stoji nego ona crna, da vidimo. Iskreno, malo više mi se sviđa kako stoji ona crna, tako da ja ne znam, pišite mi u komentarima koja se vama jakna više sviđa. I evo nas u trećoj prodavnici, ljudi, ja vama ne mogu da opišem koliko je meni teško da izaberem stvari koje ću da kupim, jer nekako ima toliko izbora i prelepe su stvari. Sada sam naišla na ove rančeve i trebalo bi da kupim nov ranac uskoro i ovi su mi nekako baš lepi, ovi crni mi se sviđa. E, sada deo koji ja najviše volim i vi to znate, sveske, blokčići i tako dalje.
Evo me sada u prodavnici sa kozmetikom. Inače, ova je moja omiljena prodavnica. Ovde najviše volim da provodim vreme i ovde bi stvarno mogla da budem 3 dana, a da ne izlazim, zato što obožavam da gledam kupke, šampone, šminku, parfeme i tako dalje. I naravno, nesesere. Evo me sada u delu sa kupkama i šamponima i u ovoj prodavnici izbor stvarno veliki i jedva sam se odlučila, ali uzela sam onaj šampon od Breskve jer ja inače taj obožavam, to mi je omiljeni i njega uglavnom kupujem. Naravno, iako sam već uzela šampon, ja moram da pogledam i sve ostale da vidim kakvi su. Sada gledam ovaj puder, on je za kosu, tako da i to ću da uzmem. Evo ovo je taj šampon koji sam uzela i u početku nisam znala da li ću da uzmem od Breskve ili od jabuke, ali od jabuke sam imala prošli put, tako da sam odlučila da sada uzmem od Breskve. I evo ga, omiljeni deo sa šminkom, četkicama i tako dalje. Inače, ja obožavam ove četkice da skupljam i imam ih dosta u kući. Ja ove paletice obožavam i mnogo su mi interesantne, kada god dođem ovdje uvek moram da zastanem da ih gledam, iako već znam na pamet kakva je koja, ali nema veze, prelepe su mi. Naravno, maskice za lice ne smiju da se preskoče. Ja inače volim tako malo da se opustim jednom nedeljno i da stavim masku za lice, da napravim kao neko spa veče, tako da sam odlučila da naravno i sada uzmem jednu masku. I evo nas sada kod raznih losiona za telo, mirišljavih, ja ovo obožavam i samo još da odaberem koji ću da kupim za proleće. Provini lak za nokte sam potrošila, tako da sam odlučila i njega da uzmem. Evo nas sada u Vulkanu, ja ovdje obožavam da budem, ovdje obožavam da gledam knjige, slatke stvarčice i tako dalje. Trenutno gledam knjige, ali moram da kažem u Vulkanu ima preslatkih stvarčice i one čaše, olovke, ja to obožavam. Ja sam se oduševila kada sam vidjela ove kao dnevnike, planere, neka vrsta planera. Ovaj je, na primjer, samo kalendar, ali sad ćete vidjeti ovaj drugi za koji sam se ja oduševila i prelep je. To je kao neki dnevnik zdravog života. I evo ga, dakle ovdje imate da obeležavate, ne znam koliko ste vežbi uradili, koliko vode pijete, šta jedete, šta imate od obaveza da uradite u toku dana za školu i tako dalje. Mislim da je ovo stvarno super stvar za organizaciju. Ovi blokčići su mi preslatki i ovaj roze neseser. A tu je i ova preslatka kuca koja je ušla u prodavnicu i morala sam da ga pomazim. Gledajte kako je sladak. I evo me sada u Kropu. Moram da kažem da su mi se u ovoj prodavnici stvari najviše dopale. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Pišite mi u komentarima ukoliko želite da vam snimim poseban video o tome šta sam kupila ovdje. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!